Ljamemo se još jednom. I dalje se mrdnuli nismo, a kamiona sve više. Ovo je gore nego što Jovanović ima broj teladi na njegovoj farmi. I Nestorović rekao jete belog luka. Ja se izvinjavam. Moram da si promenim kamera. Evo nas, čekamo u fulu i dalje. Ne znamo će nam se neko javiti na ovaj live, trenutno nema nikoga, ali ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa. Juki, evo mašemo, Juki. Ovo je katastrofa, mi smo u Vrbasu, čekamo, ovo je nerealno. 881,5 kamion ima u redu. Ovo je strašno. Jovanović Mijodrag, sve koristila. Ajmo. Baby, we don't have to go far unless you wanna show me a lovely place on the town. Ovo su kitovi, ovo nema nigde, ovo samo Vrba s kulajima. Well, you are the one that I like. Još dva kamena, ću proraditi neku novacaku. Ima bubregi, ima devijaciju bubrega da dobije do kule. You know the way you take hold, one single touch from you. Evo, čekaj, otac Aleksandar nas gleda. Evo, gleda nas otac Aleksandar. Pozdrav za otca najboljeg iz Kuli. Za one koji ste sada uključili, ovo je katastrofa opšta, promenit ćemo kameru da vidite, ovo nema nigde. Znači, 860 kamiona ima ovde u ovom redu, na te raskrstici Kula Vrbas, pogledajte ovo, 800.000 vozila, i za mene još jedno 830, u retrovizoru se čak i ne mogu sve ni videti. Znači, ovo je, ljudi moji, katastrofa, katastrofa, ovo nema nigde. Vlada se priključio, gde si Vlado? Dragan 525, o, evo došli i Šomi, evo ekipe, ludilo, idemo, ovo nema nigde, ovo je Kula Vrba, Kula, daj Bog, ovo nema, nemo. Daj Bog te čaj u pitac, ovo nema nigde, nema ni vode više, znači mi umiramo ovde, ovo nema nigde, 800.000 vozila, ljudi, ima, gledajte ovo, 800.000 vozila, 800.000 kamiona, nema kraja. Ovo je nerealno. I svetla su se upalila, gradska rasveta je počela da radi. Pogledajte ovaj hit, ovo je nerealno, šta čovjek uradio. Ovo je nerealno, nerealno. Ja, mi ćemo popadati ovako, ovo je nerealno. Upravo smo dobili informaciju da izgleda i rampa upravo crkla, tako da više izgleda u Kulu nikada doći nećemo. Mi se izvinjavamo ljudima koji gledaju ovo, ali mi u Kulu više izgleda nećemo doći. Ovo je strašno, ovo je strašno, ljudi moji. Rampa blinka li blinka, spuštena li spuštena, a voza ni u priči. Brate, ovo je živo sramota. Ja mislim da ćemo sad, ja i Jovanović, onaj na klik lak vozić, sad ćemo polako iza Kulu. Brate, daj da pišem negde, ja više ne mogu. Ovaj će se upišati usput. Ja ne mogu više, brate. A čunar. Koliko dugo čekamo? Ja ne znam, čitavu večnost, a? Ja sam. Ovaj je gotov, ovaj će se upišati, on je bio na ultrazvuku, on je gotov. Evo ga, ide napolje. E, ajde doći ja. Ajde doći ja. Eno ga, pobeže bok te, eno ga, vidi ono, umire čovek, ljudi, umire.
samo da ležim, da ležimo na lefkadi, brate, rakatizmi i da uživam uz ovo. Tako je, samo zatrubim! Aj, ja, ovo će sad kaos da bude ovdje, ovo su šokovi, ovo je nerealno. Prvi trubaduri su krenuli. Evo ga, slušaj evo. Evo ga, šta vam kaže ljudi, katastrofa, mi se pomerili, nismo odavde, ovo je užas. Ma kaka crna kucura, bog te Vlado, deću kroz kucuru. Evo ga, direktor se vraća. Idemo, čovjek se vraća. Prijatelju, jel ti prijalo? Olo, brate, rođeni. Znaš ti koji kaos tamo, svi živi sviraju jebo mamu. Kaos, brate. Pitao mene, šta se dešava, rekao, ne znam. Ovom šturu. Ej, a ja, ti provjeraj kamera, ti trčiš, brate, ja se ovo je na vobi. Ispiši sam celu kuću, veraj mi. Izvinjamo se čovjeku koji je ovaj Miodrag zamokrio. Morao je čovjek šta će... Morao sam dići nogu, brate. Ejoj, kucura Savino, mazi se kucure Savino. Tamo deci, još gore, blokiramo Savino, sve. U Savino više niko nije ušao, brate, tamo ne znam, oni njih i na mapi više nema. Brate, idem da zapalim. A, Jovanović, platit ćeš mi za ovog. Aj, ja, evo policija. Udes neki. Neko je zvao policiju. Aj, ja, evo policija sad, evo. Sad je prošla policija, nisam snimio, nažal, gledao, snimao sam nas, pa evo, ne znam, dosti, pojavit će se tamo sigurno. Ma, plavu. Neko je nekog puku. Ja, ne znam. A? Daj, zajebaš da neko udari u voz, brate. Ajme, majko, pa mi ćemo ovdje do sutra ostati. Evo ljudi, ako je neko udario u voz, nek se javi. Ja stvarno ne znam. Ništa, ako bude nešto zanimljivo, ako budemo nešto, javit ćemo se. Idemo da ispalimo po jednu, muka nam je već.